Dobro jutro, dragi naši. Dobro jutro. Eto. Mi danas idemo na Berlin. Jeste ovdje. E, sada ćemo vidjeti šta će dalje biti. Možda se vratim solo našoj kućici pjevajući. A možda se vratim i sa ova tužba, sa ove dvije popišulje. Hehehe, jeste. Eto, šta drugo reći. Tako je, kako je. Danas smo na ručini ranije. Da, danas smo fakat na ono, malo ono, ne znam šta bi rekao, ali dobro, a bož moj. Nadamo se da ćemo onda i prije Ivan izaći. Ha, vidjet ćemo. Znate našu poznatu rutu. Znači, sad idemo pješice. Pa ćemo na tramvaj, pa opet pješice, pa bolnica. Pa onda opet pješice, pa tramvaj i kući. Tako je. Sad ćemo vidjeti. A kažemo, vidjet ćete i sve ostalo, naravno, snimat se neće gasit, snimateljska režija se gasit neće, privremeno će biti ja sve, a onda kad malac kaže dobar dan tata i mama, onda ćemo dalje nastaviti. Tako je. Da. I kao što ste vidjeli možda na YouTube-u, i na našem Instagramu, zapravo Instagram još nije osvanula vijest, mi uskoro mijenjamo naziv našeg kanala iz Eko Par Ljubav u Eko Par Obitelj. Da. Tako da ću vam u buduće zaželit naš član i on će otvarat video. Jeste. Da. Eto. Dok naučim pričati. Pa dobro. Može i plaćem. Ko kaže. Da. I tako. I eto tako. I onda počinju obiteljske obaveze. Tata, mama. Tata vodi sina u šetnju. Itd. Itd. Tako je. Da. Eto. Tako je, kako je. Eto, ne znam šta da vam kažem, previše puno vam pričamo, ali, bože moj, eto. A sad idemo na tramvaj. Malo smo... Tramvaja ćemo se javiti ukoliko ne bude gužva. Da, mi ćemo se javiti naravno, ali vidjet ćemo sad, ako mislim da učenici idu u školu, to, zapravo škola je gotova i to. Možda će biti manje, pa ćemo se javljati, a mi se vidimo. Eto, dragi naši. Eto nas natrag. Tako, na Svetom Duhu. Tramvajom se nismo mogli javiti, je bila gužva, ali... Tako. Trebali smo im biti ovaj put s mikrofonima, ali mi je baterija dosta uska, pa nećemo, ali oni dosta dodatno troše jako struju, ali zato će idući put. Kad budemo išli na kontrolu ili na neki pregled biti mikrofon i sad ćemo ih probati uvrstiti u naš aranžman kad budemo išli negdje van, bilo gdje, a da snimamo, eto, još danas je tako, da, eto, šta reći. Da. Da, sad kažem, idemo polako prema našoj bolnici i vidjet ćemo što će se danas sve ukupno odvijati. Da, da. Ponavljam, eto, ili se vraćam solo, ili u duetu, to ćete vidjeti sve. I eto. I onda sam u našem stanu sam. A dobro, ja ću se uvijek naći nešto što ću popravljati ili uređivati. Tako da, snimat najvjerojatnije neće, to su već sad finale i nema potrebe, to su male. Mali popravci koje mislim po mom ukusu da ne treba snimati, a eto, šta drugo reći. Tako da, eto, sad smo u iznevjesnosti
da vidimo što će nam sad doktor reći dalje. Možda će biti pozitivno, pa i tako, a sad ćemo biti. Eto, jučer nam je bio u gostima moj ujak, donesu mi je stvari sestrične i taj video ćete vidjet. I šta drugo reći? A vidjeli ste već jedan short? Da, jedan short izašao, on je sad... Najavu, ste vidjeli? Tako da. Ćemo vjerojatno snimat video. Da. Prezentaciju i to je to. I možda ćemo isprobati jedan strojček. Vidjet ćemo kako to sve ide i kako. Tako da, ono. Ide pored naš ovaj zakon. Da. Ajmo ga opljačkati. Evo vidite. Žuja je zakon i to je to. Da. I tako, eto. Veselimo se što je najbitniji jedan i drugi. I to nam je sad ono... Ivan nam je sad fokus stvari i kažem, jedva čekam boraviti s njime, ipak to je nešto lijepo kad se u životu može dešavati. I jedva čekam danas da me počne zezati i svašta. Da se mogu vrtuljati. Ja mislim da će to uskoro, vrlo uskoro doći. Da. Ja red. A znaš kaj, jedva čekam da ti budem sad odmah iskren. Jedva čekam. Obaveza me, nije strah, kad je on sa mnom, bit će mi ljepše. Tako da, eto. Iće svugdje s nama, tako da ono. Gdje si ti? Gdje si zaostala? Pa, iza tebe sam uglavnom. Pa dobro, iza mene si. Ako ja znam da moraš biti tu u kadru, jel' tako? Aha, da. Šta znaš? Ja znaš koliko je 2 plus 2? Još daj, još daj. Kaj, ja znaš koliko je 2 plus 2? 4. Ma daj, ja sam mislio da je 10. Aha. Uff. Smrdi nešto gadno. A koliko je 100 plus 100? 200. A ja sam mislio da je 1000. Aha. Aha. A Bože moj. I tako, eto ljudeki. Šta drugo reći. Moramo se malo zezati. I tako. Ajde Goga, možeš ti to, daj. Ajde, nemoj odustati. Daj ti. Možeš ti to. Verglaj. I tako, ljudi moji dragi. Eto, moramo se malo zezat. I šalit. I te sve ostale stvari koje su nam potrebne. Jer... Nije cijeli život crno. I tako. Eto ga. Da malo bolje vidim svoju suprugu kam ide. Ak mi ide. Iza mene. Da mi se ne mre skrivat. Ha ha. Ha ha, da. I tako. Evo ga. Viš, padaju selfie. Da. Evo ga. Nisam popila naglo kavu, ali zaradan je kava krivo sjara. Pa da, nešto, da. Ne, u dnevnoj bolnici.
Eto, dragi naši, šta drugo reći? Mi već na zavoju vidimo, već vidimo našu dragu bolnicu. I sad nam točno treba, evo, kamera kaže da je, oho, skoro 7 minuta. Oko 7 minuta mi treba. Samo polako. Ajmo. Zaobići ovo. Eto me jednak. Je. Joj, nigdje hlada, bok te. Stvarno ono. Nigdje hlada. Stvarno za podivljet. Da. Neću reći ono prosto, pošto smo mi pozitivan kanal. Ali, Bože moj. Jel možeš? Možeš. Ajde. Daj, snagi i veseline. Znate, kad ste supruzi podrška i podrška i supruga vama, onda je to superiška. Tako da, eto, šta drugo reći? Mogu samo me malo ubije brijeg, tamo na onom dijelu, jednom. Pa da, ali pa ubije i tebe kad iš prema domu. Kaj si, na ravnici? Pa nisam. E, pa onda. Onda. Šta misliš da si na Sljemenu, da ti je brijeg barem, ajmo reći tako, negdje 5 stupnjeva visine, pa da moraš, koliko se popneš, toliko se vratiš. Aha. Ne. I tako. Eto. Eto, ljudi. Hladno se oči. Opet se penjemo u brijeg. Budete vidjeli kako se penjemo, tako je. Eto. Bože moj, tako je, kako je. Sad sam još uvijek u novijem dijelu bolnice, a rađonice su u starijem. Kako smo saznali. Da. Ha, Bože moj. Gle. Ma, bit će to sve u redu, ajde. Nema straha. Pa nema, pa ništa nisam ništa rekla. Aha. Samo sam... Da. Ajmo probat se tu zrotirat i tu na ovaj dio. Evo gore to očekuje hlad. Da. To ti je to. Jesi? Tu sam. Ajde. Evo, idemo malo brže prema ladu. Jel znam da se je sladilo, da ćeš se rastopiti? Haha, ne zađe me. Zašto? Makar bi mi dobro došao jedan sladilac. A meni bi dobro došao jedan bazen sa koktelom. Ha, ha. Znaš. I sa nekom dobrom muzikom. Ne. Ha. O, znam, možda nas jednog dana i to posreći. Da imamo. Di? Pa, negdje. Tako se. Aha, misliš kad se odselimo? Pa da. A, pa Bože moj, naravno. Ajde, dobro, eto, ajde. Kada hoćeš biti do straga, eto, budi. Oprostite, ne priđemo, možeš previše? Ma, pričaš ti. Čim se probudiš? Znaš kad si ti najbolja? Kad spavam. Da. Samo ti imaš novu teoriju. Ti si više na WC-u nego što si u krevetu. Joj, daj, molim te. Pa da. Da.
Ajmo, teretana. E, bo me, nakon ovog ti ne treba nikakva teretana. Zašto? Tu imaš i utege. Tako, trčanje. I sve u jednom. Da. Tu bi trebao doći Mlinarić. Da. Sveta Striko Mlinarić bi trebao tu doći i ove vježbat, što trebaju žensku utrku trčati. Dolje od kružnog toka i do bolnice jedno 10 krugova. A kakvih 10, 20? Hoćeš ići na desno? Hoćeš ići na desno? Eto ga, ljudeki. I tako. Mene malo iza njih. Iza je malo pokraj. Vidite. Da. Ali eto. Kako mogu, tako hodim. Tako. Kako možeš, tako hodiš. Da. Možeš na dve noge, možeš na četiri. Ajoj, daj, molim. Pa da. Jeste. Možeš kotica maca, mačka zapravo. I tako. Hajde, imaš vremena, daj malo. Hoći. Eto nas ljudi, stigli smo pred našu bolnicu. Evo, sad ćemo mi okrenuti, ovo je naša bolnica. Pazi, stup. Evo, stup. Ovo je naša bolnica, evo da vidite. I, a ovo sam ja i moja supruga. Evo, sad ću vam pofotkati za mene, baš je lijepa fotka. Ajde, smiješak. Ajde. Tako je. Tako je. Eto, ljudi, mi smo... Eto, kako ono kažu... Do tebe. Da, eto. Kako kažu, mi smo stigli. I da. I vidimo se. I vidimo se, dragi naši, mi smo gotovi, da. Novi termin je pomaknut, mislim, možda će svaki čas. A Bože moj, tak je kako je. A sad za tjedan dana računajte, 27. Da, 27. I sad, znate kaj si ja razmišljam, imam jedan. Jako glupi strategiju, kak bi rekli hrvatski, ili viziju. Dođemo doma, pukne vodenjak, zovemo hitno, vraćamo se nazad. Di ste bili? Mala na kavi, tu u blizini. Pa kaj vam je trebalo hitno? Pa ništa, eto, da malo se provozamo u novim kolima hitne pomoći. Da mi vidimo šta je to Tomašević kupio. Ako niš drugo, malo smo se rasladili, vidjeli smo zgodnu doktoricu, plave kose. Joj, daj! Crne kose. I tako. Eto, što drugo smo? Uglavnom, čekali smo, jer smo dva puta morala CTG radit, jer prvi put mali nije htio surađivat. Kaj je surađivao dok je s doktorom, dok ga je doktor pregledavao na... I sad je na treba se odsurađivao kako treba. Da. Pa kad je na tatu, ne mreš tako, ne? On je na mene i to je to. On je fotokopija mene. I da znaš, sine, ti si moj ponos i dika. Znaš. I što ti god mama ne bu dala, daći ti tata. Mama ti ne bu htjela kupiti igračku, tata će ti kupiti cijeli dućan. To mami za inat. Da. Inati su ti inati. Da. Šta me briga, šta nema u kući mjesta, ali bit će mjesto i za tvoje igračke, sine moj. Da. Mami ćemo izbacit peć, šta će i to. I tak niš ne kuha, ne peće. I tako. Tak da znaš, sine, bit će mjesto. Maminu mašinu ćemo izbati, šta će to? Ne zna, šiva, šta će to? Da. Pa dobro, što se tiče šivaće mašine, ona može ići. Televizor,
i tak nemamo što gledat. Reprize su. I to možemo bacit. No. I tak ćemo redom. Samo da, moj, da ti imaš meni mjesto da idem. Jaki dovoljko. Pa da. Tak je. Tak je. Maštine. Tajo se bori za tebe. Da bude od tvoje prve minute uz tebe. I to je to. Eto. Ovako se... Tam, da se odjavimo sad. Gde? Ne znam. Pa mislim da je do, da bi mogli. Da. Se odjavite, evo mi se odjavljujemo. Za sad do sljedećeg puta. A do će biti, danas će biti. To jest, bit će videi i tako. No, bit će danas cijelo popodne snimamo, radimo i tako. Da. A mi se vidimo. A mi se vidimo, tako je. Evo nas, dragi naši, na Instagram profilu Ste Ekopar Ljubav. Mi se javljamo u suncem Ekopar Ljubav. Iz Zagreba. Iz Zagreba. A inače... Če smo na Tomislavcu. Dakle. Mi smo potrčeni u parku u Sultanem. I ovaj video će biti objavljen na našem YouTube kanalu, zapravo Kaltor. Da. Okay. I eto, bilo bi nam drago da nas postavite i dalje gledati i pratiti i gledati naše videe. I da, produžili smo, proširili smo Ekom Park kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naši budući video. Kolačima. Tako je. Šta drugo? S plastičarskim dijelom i sa pečenjem isto, jer i ona peć je bila dobra, mislim, napola dobra. Ali ovo će biti... Da, to je da. Nova, vidimo.